Ne, nego ti govorim zbog organizacije, zbog pranja, farbanja, glavuđe, to. A šta za to? Ujo, meni treba 5 minuta kod Gagi, ja skalaburne. Pričam amatori, ja uvek smo tu negde bile od 10. do 15. mesta. I to nam sad ne gine. Da. A ne znamo koliko će biti super finalista, nebitno. Pa kako smo se prošle godine zajebavali, ona Bora, ja, Marka smo izgledali ko kučke. Ona bila gora nego koja ja. Koja si ti bila, Matorić? 13. Ne, ne, ovo, 12. Kad smo bili trojka, Zorica trojka, i ja. Trojka, četvorka. Trojka, prošle godine sam bila u super finalu. Ma nebitno, nego 12. Bilo nam simpatično nas troje, Bore, ja i Čolak. I Bora se pojede, živ. Čupa kosu. Čolak izašao. Bane me pljuvaju, narod pita me pljuvaju. Ne, ne, aj sad realno, Marko, evo da ti kažu. Sad, evo sad da realno. Tada si u zadrugu ušao. To što se muvala Ana Korać oko tebe, Maja i ostali, ista priča je bila kao na početku zdravom. A Mina Vrbaški? Još i Mina. Tuta mutavi. Znači ništa, lep dečko došao, predstavljen ko maneker i to je to. Da. Izbace ga, pored toga što se muvao s ribama. I on se vrati. Ga. I on se vrati i smuva se sa Stanijom. I ništa čovjek nije radio u rijaliti. Ništa. Nikad ne poznaješ čoveka, ne poznaješ njegovu ličnost, ništa. Samo vidiš sliku i da je bio sa ribom. I nema ne, to. Ne, misliš nema to, a nima sliku, to se tako kaže. A gledaj, stvarno ništa, brate. Pazite, on u tom trenutku kad se muva sa svim ribama, tad su ga izbacili. Nešto nije, što pričaš tu? Kako nije bila priča, Maja se svađala. I Mina. Maja se, da. Svađali se, pa se dogovarali ko će da bude, ko će kome kurac. Posle mjesec dana, kad sam bio u vezi s Minom, Pa to ti pričam ja, da su te izbacili pored svih devojaka i sve da su te izbacili. Pa sećaš se situacije, šta je bilo, žurka... Ti sad ove godine i pričaš kakav si bio. Tada, koliko te ja pamet. Nisi ima potrebu neku da pričam, mislim. Napravo priča sad. A sve ti sad počali da ima neku potrebu da pričam. Ne, žana ga aktivirala da priča. Evo sad, ali vidi, sećaš se večeri? Naravno da mi je bilo krivo, ja kažem iskreno, bilo mi je krivo što dupe sam ostavila u realiti, u svađe, tuče, pičke, materine, nema šta, nisam razvlačili me po stolu, mene, Sanju, uborila se, nema šta, i dođe lik u baražu i kao smuva sa Stanijom i on ostane, eto, kurca, pa nemoj. Nije bio ni baraž, bravo ti kažem. Nije bio ni baraž, vratili ga. Vratili ga i kao smuva se sa Stanijom i kao wow. Nije bio ni baraž, on sa Lorom se vratio. Ne, on samo rekao, meni se sviđa Stanija i gotovo. Nisam bre, nego tada, nego smo u Eleonore, ja tada se čuje, ali na meni nešto rekli da se mi vratimo, ja rekao nešto mi se ne vratimo. Aj, zbog mene, ajde ovo zajedno, ajde, rekao onda. Meni je iskreno, ja nemam problem da kažem, meni je bilo krivo, smatrano sam te godine zaslužila da ostane. Ti nisi ni krila to. Ne bre, ja došla da se iznervirala, ja kažem, kako, recite mi kako, šta je pravilo u realitiju, evo, recite mi. Nema ga. Ali vidi. A popizdela što, a pazi, sve nas dižu. Dižu i njega, i njega spuštaju, nas izbacuju. Brandon, pa onda mi. Ne, Bane, Bora. Ne, mene prvi put kad su digli, mene su izbacili. Brandon, pre nas. Pa smo mi bili sljedeći. Nego, koji je to period bio? Bila je neka žurka ovde? Da li bila, nije Srpska Nova godina, šta je bilo? Kaži. Ne, ne Srpska Nova, nešto je bilo ovde, bre, u kući. Žurka bila u kući, bre. Kad sam ja provalila i kaže matore, matora sedi na garnituri, da se Ana i Mina dogovaraju da se Ana povuče, da. A da Mina uleti. Da, jer je ovo bilo glupo da mu da nogu, a kao mu uleti. Tako je, i onda ja s matorom pričam i vidim da se nigde dogovorila i Ana s njim, ali se povlači totalan ignor, Mina navaljuje i mi vidimo da je to uspelo. I ja kažem, matore, jel ti vidiš ovo? Šta da radim, da recem. I smejemo se. Mene savršeno boljelo ko se povlači i ko se ne povlači, najiskrenije ti kažem. Ništa baš me boljelo. Znao nego kažem, ja lično za sebe. Nama simpatično bilo. Mene boli. Mene svi govorili, igraju se, boli me. Jer neko nekog nagovarao, pa nije. Pozdravimo Minu. Gde je ona, šta nam sad radi? Ima dečka. Dečka uši. Da. Bravo, bravo. Ima nastup. Jedna od najlepših devojaka. No, ona mene za mene, ona je mene. Pa, ako računamo, kako računamo... Sve je dobro, samo za sebe nije. A je bi ga? Nemoguće je. 500, ako je, ne znam od koje godine snima, ali morala je svake godine... Baš mi drago, eto nisam znala, zaslužila je. Neko mi reče da je i verio. Zaslužila je, brate.
Jer je vredna i brat je i sve. Mada, mogu ti reći, Zorice, smatram da ti i ja uopšte ne trebamo da pričamo tako, da trebamo namerno tako da pričamo, može sve što ovde smo, mi što želimo, da super finalu, idemo u super finalu. Ja sam u super finalu, za mene, evo, idemo u super finalu, kad god neko pita, ja ću da nabrojim sve tu nas. Mića, Zorica, ja, pa jeste, to... tako, pa ali trebate u super finalu. Ne, nego da se slade ovi drugi, a mi da budemo kraljevi. A šta nam menja, titula samo? Ne, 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 idemo. Glasajte, misliš? 13 fanova, svi u... Vidjelo dak. Samo glasajte, glasajte. Ja mislim da sam makar do 15 došla. Mora, brat. Jevi ga.